Mislim, nemam šta nešto pretrano da kažem ovako sada posle utakmice, pošto umor čini svoje, ali eto, uzeli su nam break, veliki poraz za nas, velika pobjeda za njih, ali igra se do 3, znači još uvek nije ništa gotovo. Morat ćemo da odigramo, mada nismo njemu utakmicu igrali, da kažem, bez požrtvovanja, ali očigledno to nije dovoljno za pobjedu nad Partizanom i morat ćemo u trećoj utakmici da kažem da pokažemo taj karakter o kome se priča toliko, tako da eto, morat ćemo da vidimo da odigramo malo jače, da probamo da uzmemo mi njima break i da opet vratimo loptu na naš teren. Tako da serija je do 3, tako da ništa nije gotovo. Jesu u velikoj prednosti, ali svaka utakmica je utakmica za sebe. Pa, to prvo poluvreme smo odigrali onako kako smo priželjkivali, s tim što smo u jednom trenutku imali prostora da imamo i veću prednost, što je bilo značajno za nas iz prostog razloga, jer Partizan sa idejom da nas troši 40 minuta sigurno je u prednosti. Oni su to radili tokom drugog dijela meča. U toj samoj završnici mislim da je i potrošnja igrača bila ogromna i pala nam je koncentracija i dozvolili smo da nam riješe par situacija koje smo smatrali da ćemo da izbjegnemo i loša realizacija u samoj završnici i na kraju Partizan praktično uzeo vodstvo i dobio nas. Hvala. Ne praktikujem da komentarišem suđenje, ali